Staropazovački gimnazijalci ulogama velikana srpske književnosti kao što su Dučić, Kostić, Crnjanski, Andrić, Desanka Maksimović, Mira Alečković i drugi na prijemu kod Branka Radičevića, po kome Staropazovačka gimnazija poslednjih 28 godina nosi ime, scenskim prikazom obeležili su vek trajanja otkako je ova obrazovna ustanova osnovana. Moje očekivanja su ispunjene zato što sam očekivao kvalitetno obrazovanje u društvenim naukama, čemu ja težim, i da mogu umetnički da se raskrilim, na primjer u besedništvu, u literarnim sastavima, pa i u glumi. Za ove dve godine stekao sam mnogo veće znanje nego što sam očekivao, veći su kriterijumi nego što sam čuo. Gimnazija mi je pomogla u tome, pružila mi je znanje iz jedne i iz druge oblasti i zadovoljna sam. I da mogu da vratim vreme unazad, ponovo bih upisala u gimnaziju, jer je zaista kvalitetna. Očekivanja moje su ispunjena, dobio sam dosta znanja što sam i očekivao. Rođen sam u Vranje, to je ne samo rekija. Jubilej je bio prilika da se đačkog doba prisete nekadašnji učenici, ali i profesori koji su i sami bili u prilici da svoje srednjoškolsko obrazovanje steknu u ovoj školi. Potrebno se da ja kao maturant njen proslavljam 60 godina mature. Znači dva jubileja, ništa slučajno nije, ponosim se tom. To su najlepše godine mog staža radnog, bavljenje profesurom, 40 godina sam radila. Izuzetno je to po meni i danas, elitna škola. Svečanosti je prisustvovao i pokrajinski sekretar za obrazovanje, a u ime škole direktor je nagradio najbolje učenike i profesore koji su na raznim takmičenjima bili uspešni. U čast stogodišnjice od prvog nastanka gimnazije na ovim prostorima, u završnoj fazi je i izrada monografije Staropazovačke gimnazije, koja bi trebalo u ovoj jubilarnoj godini da ugleda svetlost dana. Ova obrazovna ustanova osnovana je pred kraj Prvog svetskog rata na inicijativu evangelističkog sveštenika Vladimira Hurbana, zemljoradnika Jana Litavskog i šeširdžije Jana Gombara.